Nećeš verovati koji je pravi razlog zašto iShow Speed toliko mrzi Mesija. Svi misle da Speed mrzi Mesija samo zato što je fan Ronalda, ali to nije pravi razlog. Kada je Messi prvi put došao u Sjedinjene Države da igra za Inter Miami, Speed je bio izuzetno uzbuđen. Vozio je 7 sati samo da bi pokušao da upozna Mesija. Ali Messi je odbio da se sretne s njim i potpuno ga je ignorisao. Messi, pogledaj me na 2 sekunde, daj mi 2 sekunde tvoje pažnje. Messi, molim te, brate, umirem, molim te, pogledaj me. Čak ga i Messijeva žena, Antonella, ignorisala kada je pokušao da traži sliku. Hej, mogu li da dobijem sliku? Ignoriše me, brate, nema šanse, ignoriše me, brate. Ali pre nego što ti kažem zašto je ovo sve promenilo, ako voliš Ronalda, udari like, zaprati, podeli i napiši CR7 GOAT ako si pravi njegov fan. Cristiano Ronaldo se prema Speedu ponaša kao da je deo porodice. Čak i Cristiano Junior blizak prijatelj sa Speedom i često provode vreme zajedno. Zato Speed toliko poštuje Ronalda.